I čak mislim da je u poljoprivredi danas situacija drastično lošija nego što je bila. Ono, stočni fond je Da. neverovatno opao, tako da nisam siguran. Mislim, ono, opet kažem, fokusirati se samo na stočarstvo danas u Srbiji, nisam siguran da je ono, da ima neki ogroman potencijal. Drugi put sam bio u Svetskoj banci u Washington DC-u, baš sam prezentovao Farmville, taj neki, da kažem, inovativni biznis model u to vreme. Nego znaš, ono, kad ti hvale proizvod, ja obično kažem, bolje ti meni kažeš šta ti se ne sviđa, ovo što ti se sviđa ne mogu da napravim. Shvatam da jednostavno 2013. godine poljoprivreda apsolutno nije digitalizovana i da tu postoji mnogo prostora da se nešto uradi. I onda sam različite grane u poljoprivredi razmatrao i onda smo došli na ideju pa što se ne bi životinje prodavale kao automobili. S tim što smo mi od samog starta želeli da napravimo globalnu kompaniju koja posluje u različitim državama. Pozdrav poštovani gledalci, ja sam Miloš Stanić, a vi gledate još jednu epizodu Agrocast podcasta. Danas u gostima imamo tehnološkog preduzetnika i menadžera za razvoj proizvoda koji je počeo svoju karijeru kao software inženjer. Svoju ljubav prema poljoprivredi gaji još od davnina i radio je na mnogim projektima što se tiču poljoprivrede, a danas ima i svoju destileriju koju razvija na imanju u Šumadi. Miloše, dobro nam došao u Agrocast podcast. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. Evo, pošto sam te predstavio u nekim kratkim crtama, odakle ćemo da počnemo, hoćemo da otvorimo ovaj proizvod, najpre da vidimo o čemu se tu radi, pa da krenemo sa razgovorom. Može. Evo ovako, ovo je proizvod od, da kažem, od tvoje destilerije. Tako je, to je naš prvi proizvod. Pa, ću sad mogu ovo slobodno da... Slobodno iscepaj. Da, da. Evo, okej. Okay. Opa. Kako lepo pakovanje. Evo, Aha. hoćemo i za hoćemo i za vas ili Evo, sad ćemo da vidimo. Pa. A možda vam kažeš kao za početak, evo da vidite ljudi o kakvom se proizvodu radi. Hoću da vam kažeš za početak od čega je rakija, koliko je stara. U pitanju je šljivovica, kupaža čačanske rodne i čačanske lepotice, odležala 2 godine u 2 nova hrastova bureta, prvi godinu dana na polju, što je, da kažem, netipično za nas ovde, i drugi godinu dana je bila u podrumu. Što se tiče samog brenda, možeš da vidiš, ono, spojio sam Da. ljubav prema poljoprivredi i tehnologiji, tako da se rakija zove full stack po programerskoj Da. poziciji. I ovo je junior etiketa, imamo još 2 medije i senior koje još uvek čekaju da vide svetlost dana. Lepo, lepo, ovaj, baš mi se dopada ambalaža, nekako je baš onako odiše spoj tradicionalnog i modernog. Pa, Evo, da. ovaj, sad ćemo da probamo da vidimo. Ja nisam neki poznavalac, ali mislim da je, opa, bit će okej, okay, a? A, opa, pa. Da. Evo ga, ovako ćemo da... Možemo da, hoće da stavimo tu kod tebe, ovaj, da stoji, da se vidi. Slobodno stavi. Baš. Aha. A hoćete i za vas da sipamo, pa... Ajde. Opa. Sipaj slobodno. E, uzmi ovo. Ma nema šta, okej, okay, uđi u kanal. Ovo je opušteni format emisije. Ćemo da dolijemo lako. Opa. A jel ima razlike kad se pije iz, da kažemo, ovakvih čašica i ovih manjih? Koja je tu? Ogromna. Razlika je ogromna. Znači, ja ranije nisam, ajde kažem, zadnjih par godina se onako intenzivno bavim izučavanjem i vina i destilata i proizvodnjom i stilovima i tako dalje. I prvo sam mislio da je to, da kažem, ono, prazna priča, međutim, stvarno neke čašice su dizajnirane da izvuku maksimum iz destilata. Ove konkretno su ovaj Hennessy Riddle čaše i stvarno je ogromna razlika kada se pije iz njih i iz ovih malih. Znači, nekad smo pili ono čokančiće, da. Oni su više bili za meku rakiju, nekad se pekla samo meka rakija, u smislu bila je samo jedna destilacija koja nije bila baš na mirisu,
i onda su ljudi samo maltene na ekspili. Mm-hmm. E sad ono što je još jedna stvar bitna, ono, bilo bi dobro da je pustimo malo da odstoji, da prodiše. Znači da se ne kucamo odmah. Da. Aha, okay, da. Okay. I ovo su čaše koje su, da kažem, više namenjene za uživanje. Aha. Nego za ispijanje. Da. Ovako, ajde, pošto si rekao da malo stoji, da krenemo od nekih tvojih početaka, od tvojeg obrazovanja i kako si ti došao u poljoprivredu, odakle ti u poljoprivredu? Da, pa ajde ovako, ja dolazim pre svega iz jednog malog grada Negotina, gde sam proveo, da kažem, od svog detinjstva do kraja srednje škole. Igrom slučaja, deda mi je bio direktor poljoprivredne škole 20 godina, baka mi je bila profesora tarstva, drugi babi i deda su imali selo, takođe Koprivnicu kod Zaječara, tako da sam imao, tako reći, živeo sam u okruženju gde je selo uvek bilo nekako oko mene. Onda u petom razredu mama i tata su se još ranije rastali i mama se udala za čoveka koji ima onako poprilično jako gazdinstvo na domak Negotina, nekih 7 kilometara. Mm-hmm. I mi smo prešli da živimo u selu nekih par godina i tako da sam tu dosta naučio. Oni su imali, ne znam, uzgajali 10-15 krava, imali su svinje, 50-100 ovaca, mm-hmm. bukvalno od kupusa, krompira, da. Svega. Ovo je bilo onako mešovito jedno gazdinstvo koje je živelo pretežno od poljoprivrede, tako da sam tu krenuo i da rinem štalu, uvozim traktor. Ne zato što su me terali, nego jednostavno kad se tu onako delo je interesantno i eto, mogu da kažem da sam tu to zavoleo. Međutim, mislim, zavoleo i zamrzeo nekako, tu sam shvatio kako zaista izgleda taj seoski život. Jasno, da. I onda tek mnogo godina kasnije mi se to nekako vratilo. A kažemo, do koje godine si ti provodio aktivno svoje vreme na selu i da kažemo kako je si zavoleo to? Pa je da kažemo od petog razreda do osmog razreda sam bio intenzivno na selu, tako reći, živeo na selu. I išao naravno u grad svakog dana peške, pošto autobusi su kasnili i ja nisam baš smeo da ne dođem u školu. To je ono kao za nas, deca sa sela, kad je letnji raspust i kad se svi igraju, mi idemo na njivu i tad je žetva i sve. No dobro, nije samo na njivu, mi smo imali tu neku reku pored naš, pa malo radiš, pa se onako svi skupimo, okupamo se. Bilo je lepo. Da, eto, posle tog perioda, kako da se dotaknemo i tvog obrazovanja, pošto, dakle, ti si sa svojim obrazovanjem otišao u jednu, da kažemo, drugu stranu u odnosu na poljoprivredu, kako si, da kažemo, kako je bilo tvoje usmerenje kasnije? Da, pa ajde ovako, što se tiče samog obrazovanja, pre svega ja sam samo inicijativno ušao u programiranje, prvo sam igrao igrice, pa onda nekako sam me zanimalo kako se to pravilo, tako da sam još u početku srednje škole ja već krenuo da se bavim razvojem igara i bio sam u tehničkoj školi mašinski tehničar za kompjuterskom strojisanje. Mi smo od prve do četvrte godine imali programiranje i imao sam super profesora koji je stvarno imao želju da prenese to znanje. Sad nije bilo puno dece ili mojih, da kažem, koji su bili sa mnom u školi, koji su bili zainteresovani, tako da sam ja sa njim baš dosta radio i uvek sećam se kao tebe, nikad neće da postane programer i onda mnogo godina kasnije ja krećem da radim, već stičem neko iskustvo i on dobije neki projekat, pa ja dolazim da mu pomognem, rekao, vidiš, vratila ti se karma. Vodilo te to, da kažem. Jeste. Posle srednje škole dolazim u Beograd. Imao stipendiju na, tad se to zvao Fakultet informacijnih tehnologija, znači FIT, sad je to Metropolitan, na softverskom inženjerstvu, međutim, pošto, jel te, roditelji nisu imali mogućnost da me finansiraju, tako da 19. godine finansiram sa sebe, a tu su bili onako rigorozni uslovi da moraš da imaš preko 8,5 prosek ocena, da neko vreme provodiš na fakultetu, ja, da kažem, odustajem od toga i krećem odmah da radim kao programer u razvoju digitalnih rengena, neki image processing je tad bio, to je neki moj ulaz, završio sam dve IT akademije, znam da je to danas ultra nepopularno, ali to je bio i sam njihov početak, tako da sam ja tu stvarno imao i neke kvalitetne profesore, ali sam imao sreću da sam već imao dobro predznanje, pa sam onda radio i onda sam tamo išao bukvalno više da dobijem širinu u smislu da vidim koje su to sve tehnologije, da probam svašta nešto. Nakon toga naravno vraćam se na višu školu, ni nju nikad nisam završio, niti planiram
zato što jednostavno već 16 godina kako radim i da. Promenio sam nekih 10 firmi, vodio neke, osnivao neke. Da. Kako recimo sad evo iz tvog ugla, dosta se promenilo stvari recimo u poljoprivredi, IT je uznapredovao nevjerovatno, kakva je međusobna povezanost te grane i kako recimo IT stručnjaci mogu da kažem da doprinesu razvoju poljoprivrede iz tvog nekog ugla sada? Pa IT je uvek mogao da doprinese poljoprivredi, to je ono što smo mi zapravo i radili sa Farmijom. Znači, pre svega ono gde ovde je vrlo fragmentisano tržište, znači netransparentno, ajde da kažem, da. Možda bolje i definitivno tehnologija nešto što može da napravi to tržište transparentnim i da omogući lakšu komunikaciju i da ga uredi krajnjih. Pa sad uređivanje tu ima mnogo faktora, znači nije samo tehnologija, ali za početak može da ga učini da bude transparentni, da ti sa svog telefona možda pogledaš šta gde ima da se kupi, koja je cena, da direktno kontaktiraš nekog. E sad da ga uredi, tu ima sad još mnogo, da kažem, faktora koji utiču, logistika, naplata i tako dalje. Da. Ja sam ono kad sam rekao da se uredi tržište u smislu i protoka informacija, informisanosti poljoprivrednika i tako dalje, ali eto, ti si pokrenuo i jedan projekat Farmija, je li tako? Tako. Ja znam da te dosta ljudi kroz taj projekat iz poljoprivrede zna da si dosta doprinuo kroz to. Kako je došlo do pokretanja tog projekta? Pa došlo je tako da sam ja 2012. godine bio neki deo neke startup akademije koje se isti organizovao i to je prva ta neka preduzetnička akademija. Znači ja sam bio programer koji stalno pravi neke proizvode, ali nema pojma kako da to izbaci na tržište. Znači taj biznis deo mi je bio potpuno nepoznat i tu imam sreće da radim sa raznim preduzetnicima koji su već bili izuzetno uspešni, da vidim i taj biznis deo, da vidim i taj neki deo da postoje neki kapital, da jednostavno raznorazni fondovi, akceleratori ili pojedinci investiraju u takve ideje, tako da sam tu dobio tu neku drugu, da kažem, stranu ili pogled. Onda sam par, da kažem, godinu dana nakon toga skoro gledao šta da radim. Znači, znao sam da želim nešto da pokrenem, ali nisam znao šta. I onda posle istraživanja različitih industrija, znači poljoprivreda nije bila jedina, shvatam da jednostavno 2013. godine poljoprivreda apsolutno nije digitalizovana i da tu postoji mnogo prostora da se nešto uradi i onda sam različite grane u poljoprivredi razmatrao i onda smo došli na ideju pa što se ne bi životinje prodavale kao automobili. E sad, to je bila hipoteza koja naravno nije tačna, ali sve u svemu to je bila, da kažem, inicijalna kapisla da nas motiviše da krenemo tu. To da radimo. Mi smo svakako čitali i naučne radove, istraživali lance snabdevanja ne samo na Balkanu, Srbiji, već i u Zapadnoj Evropi i Americi, jer to su potpuno različite tržišta, način trgovine je potpuno drugačiji. I to je, da kažem, 2013. u septembru kolega i ja intenzivno krećemo da radimo na farmi. Je se razlikuje prodaja automobila i stoki? Pa da, poprilično, zato što nije isto da prodajete prasad, mislim, ono, kupci jednostavno nisu isti, nije isto kad prodajete ovce, priplodna grla i slično, znači potpuno su ti lanci drugačiji i kupci su drugačiji, tako da. A vama ideja bila na početku da samo prodajete stoku ili ste, da kažem, taj projekat segmentisali na različite dele, odnosno da to bude kao tržnica za sve proizvode i za sve kategorije oblasti poljoprivrede? Ne, a mi smo hteli baš da budemo ultra specijalizovani samo za trgovinu domaćih životinja i to nismo krenuli čak ni sa svim kategorijama u početku, već smo razvijali jedan po jedan. Prvo smo krenuli, ne znam, sa govedima, svinje, ovce i tako dalje, jer jednostavno opet svaka ta vertikala je za sebe. Da. I potrebno je naravno vreme da je razvijete. Da, ali kako je to teklo u početku? Je li bilo izazov da se to pokrene? I ono što mislim da možda je ključna stvar sada, kad uporadiš taj period, rekao si 2013. godine, u odnosu na sad, koliko je, da kažemo, ta digitalna poljoprivreda napredovala i sama prisutnost poljoprivrednika u digitalnom svetu? Da, pa iskreno da bude, mislim da se nije toliko promenila. Sad to možda ovako malo zvuči bez veze, ali u suštini u to vreme uglavnom je bilo tri generacije neke farme, znači babe, dede koje su preskočile svu tehnologiju, ono, otac i majka, ta neka srednja generacija i deca.
Dobro. E sad, šta se tu desilo? Tu se desilo da su, da kažem, babe i dede totalno van tehnologije, postoje naravno entuzijasti koji su, da kažem, bili pismeni ljudi pa su ono, da, koristili to. Međutim, ono što smo mi brzo shvatili da jednostavno ta poljoprivredna gazdinstva retko ko ima računar. Znači, uglavnom je do njih tehnologija stigla kroz mobilne telefone i oni su tu imali internet. Deca su uglavnom imala računare, tako da te generacije koje smo mi gađali, koje su bili uglavnom naši korisnici, oni su bili digitalno pismeni, pomagali babama, dedama, očevima, majkama i tako, mm-hmm, i tako dalje. E sad verujem da se to i dalje naravno razvilo još, ali sve u svemu nismo imali problem da oni ne znaju da koriste. Mislim, kad kažem ne znaju, oni su znali da koriste tehnologiju donekle, a naš zadatak je bio da to omogućimo, da to rade što lakše kroz našu platformu, što smo i uradili. Znači, adaptirali smo i za mobilne telefone i apsolutno najveći broj korisnika je dolazio kroz mobilne telefone. Da, i sad pomenuo si taj deo iz ugla poljoprivrede, koliko su poljoprivrednici bili spremni uopšte da koriste takvu platformu, a sad sa druge strane IT-a, koliki je bio izazov i koji su recimo bili koraci u razvijanju takve platforme? Da, pa kad krećeš od nule, ti krećeš od nekih poteza. Mi smo prvo napravili sajt, ali moram da se vratim korak unazad. Mi smo sajt krenuli posle N meseci istraživanja da radimo. Znači, ja sam prošao Srbiju, Makedoniju, uzduž i popreko i imao sam prilike da radim sa nekim ljudima koji su već bili dobro konektovani u tom, da kažem, u toj industriji, tako da sam obilazio i farme, i trgovce, i stočne pijace, i mlekare, i ljude koji se trguju vunom i kožom, i, uh-huh, ne, da bolje razumem njihove potrebe i kako sam sistem funkcioniše. Da. I mi smo onda tek nakon toga krenuli da razvijamo tu neku prvu verziju. Uh-huh. Onda smo, ona je bila vrlo štura i bila je, naravno, nije bila adaptirana za mobilne telefone. Uh-huh. Sljedeći korak je bio, ok, sad imamo kao neku tehnologiju, sad šta ćemo s njom? Mi smo analizirali gde se ljudi već oglašavaju. Uh-huh. To je bio, ne znam, Facebook grupe, kupujem, prodajem, halo oglasi i gomila nekih oglasnika. I ono što je tu uglavnom bio problem, što jednostavno nema informacija, nema cena, nema slika, nepotpuno je sve to. I onda smo mi dali sebi za cilj, ok, znači naša platforma mora da ima sve te informacije, jer to je naša, da kažem, najveća diferencijacija u odnosu na njih. I onda sam ja krenuo da zovem sa svih tih, da kažem, digitalnih portala ljude, lično, u želji da ih prebacim kod nas, u smislu ne košta vas ništa da dođete i kod nas. Jedino što tražimo od vas jeste da dobijemo sliku u što boljem kvalitetu i sve te, da kažem, opise. E sad, sljedeći korak koji smo uradili, da bi znali šta je kupcima bitno, mi smo stavili naš broj telefona i svi smo se u firmi javljali nas par, i predstavljali ponudu koju su oni hteli, i ukoliko su bili zainteresovani, mi smo onda spajali sa kupcima. Dok nismo krenuli da dobijemo preko 100 poziva dnevno, onda je bilo nemoguće. Koji je to, da kažemo sad, koji je obim bio ljudi, recimo kada je sajt bio u nekom najvišem piku, koji je bio obim ljudi, oglasa i to? Da. Pa pazi ovako, mi smo imali izuzetno veliku posećenost. Znači, ona je nekad išla čak između 300 i 500 hiljada poseta na, kad kažem poseta, sesija, da, je hiljada, a milionski je bio broj page view-a. Znači, nama je u proseku svaki korisnik koji dođe na naš sajt ostajao 5 minuta i pogledao oko 10 stranica, da. I što je za poljoprivredu, i onaj bounce rate, kad neko dođe i odmah ode, to je kod nas bilo ispod 10%. Da. I to su rezultati, pogotovo ako pričamo o poljoprivredi, retko viđeni. Da, i pogotovo mislim u to vreme sad. Da. E sad kažem, njima je to bilo bitno, bilo je to slikovito, puno nekih informacija, onda kogotovo dođe i sad šta god da tražiš, ti si stvarno imao dosta neke ponude, stvarno smo se potrudili da to izgleda kako treba. Da, da li je recimo sad, kad gledamo sa strane biznisa, da li je kao biznis model na kraju to bilo moguće staviti na neki nivo održivosti? E sad, to je sad dobro pitanje. Sad, to zavisi od toga šta vi očekujete. A sad ću to da pojasnim. Znači, mi smo, prvi naš biznis model koji smo mi hteli da gađamo je bio transakcioni model. Mm. On u Srbiji jednostavno nije mogu da uspije iz mnogo razloga.
prva stvar je što da bi to radilo, vi morate da imate neki escrow sistem. Nisam siguran šta znači, ajde kažem, depozit sistem gde kupac deponuje novac, aha, desi se transakcija, jasno, prodavac dobije, vi dobijete vaš procenat. Ja mislim da u to vreme možda čak i sad ne postoji da... takav sistem. S druge strane, vi morate imate da vam i ti kupci i prodavci veruju da vama neko deponuje novac. A to je po principu sad koji rade ovi najveći sajtovi svetski za prodaju, da, tako? To je jedini način da vi dobijete taj procenat, drugog načina nema. Tako da, to je bio naš, da kažem, prvi cilj koji je bio apsolutno nerealan, nemoguć. Posle toga smo ubacili kao neke promocije gde ti imaš sad tvoj oglas, pa ako hoćeš da ima veću vidljivost, ti to imaš da promovišeš, to isto ne pije vodu zato što jednostavno retko ko želi da da novac. I u jednom trenutku smo prvo analizirali, ok, šta je to njima bitno, i onda smo shvatili da je njima bitno da prodaju brzo i da dobiju novac. E sad, da prodaju brzo, mi smo mogli da utičemo na to, da dobijemo novac i bilo više na njima i dogovoru između njih i kupca. I onda smo napravili tri vrste oglasa. Jedan je klasična prodaja, brza prodaja i ekspresna prodaja. Mm-hmm. Što smo stavili da po defaultu bude ekspresna prodaja na prvom mestu. Mm-hmm. Po defaultu, naravno. I sad svi oglasi su se plaćali. Znači, nije bilo besplatnih oglasa. Znači, klasična je bila 199 dinara, brza prodaja 299, a ekspresna 499. Mm-hmm. I ti stvarno, kada staviš taj ekspresni, znači mi smo ti dali distribuciju kroz portal, mislim, kroz taj marketplace koji smo imali, društvene kroz mreže, naš portal, kroz društvene mreže, kroz newsletter, kroz Viber grupu, više se ne sjećam, ali ono, stvarno smo razvili razne kanale i ti si stvarno dešavalo se da ono sad staviš i u istom danu ili za par sati zaista i prodaš ukoliko je to nešto što je traženo na tržištu. Ja, vidiš, jedna zanimljiva informacija da ih projekat u Crnoj Gori, Seljak koji uh-huh. Marko Maraš radi, on je njih, mislim, poljoprivrednik u Crnoj Gori dosta navikao da plaća oglase. Nama se javi jedan poljoprivrednik iz Crne Gore i kao kaže, teo bih ja nešto da prodajem u Srbiji, kao koliko treba da se plati. Ja kažem Vladi kao, ali je Maraš ono navikao da plaća, znaš, kao dosta se to kod njih primilo, on kaže da ono, bukvalno to im je postalo navika, plaćaju su i oglase, kače, promovišu i to je to. Pa pazi, to je stvarno sjajno ako dođeš na taj nivo. Mislim, moram da dodam sad tu kakvu smo mi logistiku imali iza tih naplata, to je tek, mislim, biznis model se posle razvio još u nekom smeru, imali smo i neke pretplate i čak smo i kontakte naplaćivali, u smislu ko ćeš da uzmeš kontakt, imaš 10 kontakta, to ti je 200 dinara, primjer radi. Ako imaš subskripciju, možeš neograničeno da postavljaš klasične oglase i ne znam. Mm-hmm. Sad, davno je bilo, ne mogu ni da se setim, i posle smo ušli u advertising, imali smo i prvi e-commerce, možemo i kasnije malo pričamo o tome da sad ne razvodnjavam ovu priču. Znači, suština jeste da ti dođeš na sajt, postaviš oglas i u minusu si za oglas koji si postavio. Sad ti naplati. Da. Imali smo devojku koja je svakog dana zvala i tako reći uterivala dugove. I to je bilo stvarno efikasno, ali to bilo, žena je imala preko 50 poziva na dnevnom nivou sigurno. Da, da. I nije ih to stvarno puštalo. Posao. Znaš, jer on dođe, proda, otvori novi nalog i ajde idemo dalje. Da, znaš. To je, i Maraš nam je to pričao isto, da je kod njega bilo kao se radi sa tim nalozima, pa ih on onda kaže, ja ih lovim po sajtu. Da, on je imao baš dobar primer, mi smo solidno utabali stazu. Da, da. Tako da super, meni stvarno, prvo moram da kažem, Maraš je neverovatan momak koji ima neverovatan entuzijazam, ja se sjećam pre mnogo godina, on mi priđe, znaš, je kao, vidio ono, pratim vas šta radite, ja hoću Crne Gore, rekao, vrate, da li si realan, ono, da. Znači, stvarno istrajao, što je ono, za svaku pohvalu, eto, moram da ga pohvalim. Da, kad pogledaš, mislim, ono, pre samo pokretanja projekta Crna Gora, ne znam koliko on im je rekao da ima 15.000 gazdinstava, nije ošto to veliki broj. Imali smo i mi u to vreme iz Crne Gore, s tim što je to dolazilo, da kažem, prirodno, nismo mi ganjali. Niste dole, ganjali to tržište. Da, a on je to stvarno ono ozbiljno radio da. Dole, tako da nije ni čudo što je došao do nekog uspeha. Da, da, da. E sad samo da se vratim na tvoje pitanje, da li je tu mogao model da se zatvori? Da, apsolutno je mogao, s tim što smo mi od samog starta želeli da napravimo globalnu kompaniju koja posluje u različitim državama. Bili smo delom finansirani od akceleratora, od angel investitora, tako da ono, Srbija kao Srbija,
Mislim, ono, par ljudi je moglo da prima platu i da to radi, ali da sa tim prihodima mi skaliramo neko zbiljnije tržište je nemoguće bilo. I ono što isto jako bitno, da za razliku od drugih tehnoloških proizvoda, software za servis, ajde da kažem, da ti plaćaš pretplatu za neki software koji ti završava neki posao, ovaj, platforma kreće uvek od nule. Tako, znaš, tako da ti u koju god zemlju da odeš, to je kao da si danas krenuo, jedino što nemaš jeste da praviš tu platformu od nule, a čak što više, vrlo je moguće da ćeš morati da je adaptiraš. A koja su bila ciljna tržišta na koja ste ciljeli kad kažeš da smo hteli da pravimo globalnu kompaniju? Pa, partner i ja kad smo krenuli, mi smo hteli da idemo u Ameriku. Znači, to je bilo naše, da kažem, primarno tržište. Međutim, ušli smo u bugarski akcelerator i onda oni kažu, momci, kakva Crna Amerika i tako dalje, ajde mi lepo da se fokusiramo na vašu zemlju. Onda su došli tu i neki drugi investitori iz Nemačke, Luksemburga, Austrije, Kanade i tako dalje. Ovaj, i onda ono, kao pobediti na domaćem tržištu pa ćemo lako. Međutim, šta se dešava? Mi jesmo stvarno pobedili na domaćem tržištu. Ovaj, to je ono, i Srbija i Makedonija i do duši Crna Gora, kažem, imali smo ono oglasa, moglo je to još malo jače, ali ti onda kao, ok, sad idemo na neko veće prihode koje imaš, s njima ne možeš ništa na tim tržištima, ni da pomisliš da ideš, a kamoli da radiš, a da dobiješ novi kapital, kao, dođite vi tu, momci, napravite milion godišnje, pa ćemo da pričamo. I tako da nismo, ono, krenuli smo tu i tu smo i ostali. Da, da. Ajde, prema što prokomentarišemo ova, da kažemo, strana tržišta, meni je to posebno interesantno da napravimo neku paralelu, ćemo probati sad. Ajde. Raki, je li prodisala dovoljno? Ajde. Jeste, sigurno. Ajde. Živeli. Opa, živeli. Ajde da vidimo. A, dobra. Dobra, ej. Mogu ti kažem, svaka čast. Baš je dobro. Ja još nisam potpuno zadovoljan, iskreno, ali ovaj, mislim da je na dobrom putu. Bure će to još malo da kažem. Odlično. U obliči. Hvala. Svaka čast. Kako se kaže, ono, hiljadu jezika govori. baš je onako pitka i klizi. Aroma mi se dopada, ono, bukvalno. Hvala. Baš me oduševilo. Nego, znaš, ono, kad ti hvale proizvod, ja obično kažem, bolje ti meni kažeš šta ti se ne sviđa, ovo što ti se sviđa ne mogu da obavim. Tako da, očekujemo oglas na sajtu Seljak. To. Evo, da nastavimo priču, mene zanima iz tog vašeg istraživanja tržišta, koja je, recimo, razlika između tržišta SAD-a i nas, jeste vi istraživali neku posebnu državu, onako kao generalno neko... Generalno, dobro. Doduše, oni imaju onu vertikalu posred Amerike, ono, Arkansas, kako se zove, i ova i cela ta vertikala, čini mi se tu ima ono dosta stočarstva. Pa znaš šta, tamo ima dosta aukcijskih tih nekih kuća i tamo se dosta stoke prodaje na taj način. Aha. Da, znači, bukvalno oni nisu rode i sad ne mogu ni da se setim, ali kod njih se dosta prodaje stoke na aukcijama, što na primjer u Evropi nije ovaj slučaj. Da. Tako da je potpuno drugi model tamo. Mi smo otvorili Ameriku u jednom trenutku i imali smo oglase s tim što tamo oglas košta $30 i on bez problema plati. A problem koji smo imali, ovaj, pošto nam je firma bila u Bugarskoj i oni plate, lupam PayPalom i odbijem se transakcija jer misle da je prevara. Da. Naš ono kao u Bugarskoj firma, ja rekao, vrate, da li je moguće. Da. Ali sve u svemu, da, imali smo čak iz Amerike neke prihode, ali jednostavno da bi uspjeli u Americi, morate da imate ozbiljnije budžete i dosta bi bilo dobro da imate neki support tamo i da je tamo kompanija, jer jednostavno svi vole da rade sa lokalnim firmama. Da, pa to se sad navodi, ja sam istraživao neke stvari da firme, recimo, koje online posluju iz Srbije i da se, valjda, naš payment procesor samo obrađuje uplate u dinarima, valjda. I kad neki strani kupac vidi, ne znam, 6.000 dinara umjesto 50 eura, eto, ono, da ga to dosta, ono, delo odbojno. Odbojno, pa to apsolutno. Da. Mislim, pazi, prva stvar je što moraš da nađeš Amerikanca da ti prevede sajt na njihov jezik i to bi bilo dobro čak za svaku državu da uradi, da bi, ono, približio. Sigurno imaju razlike između... Ma, sigurno. Da, znaš, da. Mislim, opet kažem, drugo payment procesor bi bilo dobro da bude američki, jer opet kažem, nama je, ono, Bugarska je banka bila, ono, povežeš i na PayPal, oni plate, odbije se transakcija,
I, znaš, to se neretko dešavalo. Da, nije funkcionisao sistem kako treba. Znači, naš setup nije bio adekvatan da napadnemo to tržište, ali eto, želja je bila jača. Da. E, si išao, mislim, u Americi, gde si bio? E, pa bio sam tri puta u Americi, prvi put sam bio u Majamiju, doduše radili smo za jedan lanac hotela, pa je headquarter bio tamo, ovo je ta centrala. Drugi put sam bio u Svetskoj banci, u Washington DC-u, baš sam prezentovao Farmiju ili taj neki, da kažem, inovativni biznis u to vreme. I bio sam na preduzetničkom programu u Kaliforniji, San Francisco, San Jose i cela tamo. Ovaj, taj deo, isto sa Farmijom, to je bilo onako jedno super iskustvo. Tu sam čak i upoznao dosta opet nekih srpskih preduzetnika koji rade nešto u poljoprivredi, da. I tako. Bilo da. Je super. Interesantno. A koliko je ukupno trajao ceo projekat? Ceo projekat je trajao od, ajde kažemo, 2013. U septembru smo krenuli da radimo intenzivno i mislim da je zvanično ugašen krajem 2020. godine. Krajem 2020. S tim što je bio dugo, ono, bar par godina na autopilotu, bukvalno, ono, neki administrativni deo, ali ja sam radio, sve ostalo je bilo automatizovano. Da, da, jasno, jasno. A zašto na kraju krajeva, eto, ovaj, da se dotaknemo i tog dela, jer mislim da to pre svega možda bude značajno za nas da čujemo. Zašto si odlučio da na kraju krajeva, da kažem, zatvoriš taj projekat? Pa pazi, nije baš da sam ja odlučio da to zatvorim. Znači, teško je ti da ono, kao, ne možeš ubiješ tvoje dete. Znači, da. Ne ide to tako lako. Emotivno se vežeš. Pa ne, jednostavno ono... krenuli smo svi nekim svojim putevima, to je ostalo u nekom automatizmu, nije to pravilo nikakav značajan novac, ono, pokrije troškove knjigovodstva i sad tu servera i svega toga što ima tu i nešto malo je prostajalo, partner je ono, bio neaktivan u to vreme, mislio da je to nešto značajno za mene i uzeo i ubio projekat. Da. Naš, tako da u suštini i ono, evo sad, ono, hvala mu na tome, zato što jednostavno ne možeš ono, ili se nečem baviš i stvarno se baviš time ili izađeš iz toga i mislim da je to potpuno okej i čak mislim da je u poljoprivredi danas situacija drastično lošija nego što je bila, ono stočni fond je nevjerovatno opao, tako da nisam siguran, mislim ono opet kažem, fokusirati se samo na stočarstvo danas u Srbiji, nisam siguran da je da ima neki ogroman potencijal. Da, ja sam baš na to, evo te pitam, da li ste nekad razmišljali u suštini zbog omasovljenja projekta, da kažemo, većeg broja oglasa ljudi, da to proširite na drugi kraj, jer mi smo sad u suštini ono bukvalno otvoreni za sve iz poljoprivrede, bukvalno nemamo segment, mislim ono, nismo se fokusirali samo na jednu granu, nego na apsolutno sve. Da. Pa mi stvarno to nismo hteli, ali uradili smo sledeću stvar, znači kad smo, jedna stvar je platforma za tu, da kažem, trgovinu, kroz vreme smo shvatili da ljudi nemaju prave informacije o cenama tim životinja, da malo znaju o njima, o uzgoju, o ishrani i tako dalje, onda smo napravili jedan tim, da kažem, od profesora do ljudi, do studenta na doktorskim studijima koji su pisali članke, svaku utorka smo sakupljali iz različitih izvora i o informacije o cenama, to smo publikovali, postali smo, da kažem, relevantan izvor gde su poljoprivredne emisije uzimale naše cene i prezentovali ih. Znači, napravili smo pored tog sajta za trgovinu, napravili smo ovaj portal sa tim tekstovima. E sad, to je bio deo te neke search engine optimizacije strategije, gde smo mi maltene za sve vrste, rase i kategorije životinja imali specijalizovane stranice koje su optimizovane da se dobro pozicioniraju u pretraživačima. Tekstovi su bili, da kažem, taj neki drugi nivo koji je potpomogao svemu tome. Krenuli smo čak i sa videima, ono, imamo YouTube, ono, nisam gledao dugo, ali ono, u to vreme je to bilo dosta uspešno. Tako da smo imali ta dva, da kažemo, projekta i treći projekat se naslonio na sve to, to je bila e-commerce platforma, jer kroz vreme smo shvatili da sve te kompanije koje žele da dođu do poljoprivrednika nisu uopšte digitalizovane i onda smo napravili takvu platformu gde ti bukvalno u jednom danu možeš da imaš sve tvoje proizvode koji su onako jako lepo uređeni, znači mi radimo kompletan onboarding tih klijenata, imaš svoju prodajnu mrežu tu i ono što je bitno, znači ti nemaš samo sajt, sad kao ono ti se pojavio, imaš sad, ne znam, Pera Company, nebitno, da. Tvoje proizvode, to, ne, tvoji proizvodi su odmah povezani sa svim relevantnim oglasima na marketplace-u, člancima,
Facebooku, newsletteru i tako dalje. Što znači da, ne znam, ako si proizvođač stočne hrane, prodaješ prasad za stočnu hranu, odeš neki, ti si kupac, gledaš prasad, tebi ispod idu relevantni proizvodi koji su baš za tebe. Tako da smo imali jedan baš onako pametan sistem koji je uvezivao i te proizvode, onda smo prodavali i članke, a to smo malo, to je bio mali svega. Advertising, znači mi smo imali klijente od NIS-a pa do proizvođača stočne hrane, semena, đubriva i tako dalje. Da, da. Dakle, to je bilo ono, znam da je stranica na Facebooku jako velika, možda čak u tom periodu bila, najveća mislim, je bila. Da. Mislim da čak ni ovi portali koji su to vreme bavili plasirane informacije nisu imali toliku zajednicu ljudi na jednom mjestu. Mi smo digitalno stvarno, znači kažem opet, za to vreme ubili, znači sve što smo radili, znači to je u jednom trenutku bilo 15-20 ljudi koji aktivno radi na tome, znači imali smo ozbiljnu mašineriju iza, ali opet kažem, da bi to bilo održivo, jednostavno naš... ti imaš oglase i okej, oni prave neki novac, imaš subskripcije, imaš onda te pretplate za taj e-commerce su bile na mesečnom nivou, imaš advertising. Ova prva kategorija ti plaća račune, da kažem, to je ono novac koji svakodnevno dolazi, ti s njim plaćaš. Ove druge stvari tu bude ono za plate, ali uvijek smo morali da investicija da dodajemo za to, tako da nismo nikad došli, znači, sa tom ekipom, sa tim setupom, da budemo ono na nuli ili da pravimo profit. Da. Kad smo to sve srozali na minimum, ono, na par ljudi, to je onda imalo nekog smisla, ali onda to za nas više nije imalo smisla. E, si video ostale sajtove za oglase, za prodaju, koji su uopšte karaktera kao konkurenciju? Pa pazi, znaš kako, ti imaš direktne i indirektne konkurente. Znači, indirektni konkurenti su ti svi oglasnici oko tebe. A direktni, to su oni koji su specijalizovani, koji se baš takmiče na isti način na koji ti... Bilo je kopija, pokušavali... Kako ne, bili su ljudi, pokušavali su da nas da ono skinu sve ponude, da dignu sajt, ali poenta cele priče, kada se ti u Google pozicioniraš, a ti u to vreme, šta god da kucaš, krava na prodaju, junica na prodaju, simentalka, šta god ti padne na pamet, mi smo bili prvi. A druga stvar, ti praviš zajednicu, je li tako? Da. I tvoja korisnička baza, što je veća, tvoj kapital, jer te je veći, znaš, ti ljudi su već navikli na tvoj sajt, dolaze, znaju za tebe. Ono što smo mi još radili, da se njima približimo, što je bio pun pogodak, to savjetujem vama, ako ne. Znači, mi smo par godina sa Novosadskim sajmom imali partnerstvo. Mm. Prve godine je bilo, mi smo imali štand, potpuno besplatno, ali za uzvrat oni su imali sve eksponate životinja na našem sajtu, koji je bio, da kažem, potpuno izdvojen deo, maltene kao sajt sajma, izbrendiran potpuno u sajmu i sve životinje koje su bile na sajmu, znači ti dođeš, možeš da ih pogledaš na sajmu i možeš na sajtu da ih vidiš, imaš kontakt da ih kupiš i tako dalje. Druge ili treće godine, mislim da je druga godina, napravili smo aukciju. Fake je bila, naravno. Tu smo okupili sve njih i hteli smo da napravimo show, da testiramo taj aukcijski model, jer nisam sad siguran, opet da ne lupam gluposti, u nekim zemljama ti ne možeš izvezati životinju ukoliko ne budu kupljene na aukciji. I tada je, ne znam ko bi imao neku ideju, kao da u Srbiji imaš kao na par mesta aukciju u različitim delovima i da jednostavno hoćeš izvoz, dođeš, kupiš na aukciji i izvoziš dalje. Kao, ajde da testiramo taj model, mi okupimo se poljoprivrednike, reko, ljudi, znate, pravimo show, ali to je fake, znači sve što se proda, nije se prodalo, znači više ono testiramo i ljudi stvarno pristanu to, prihvate i ono na dnevniku, kaže, mene zove tata, kaže, ej, prodat onaj najveći bik, reko, nije prodat, mi organizovali to, ma nema prodati 100%, znaš, i ljudi onda gledaju dnevnik i ono šta čuju, oni slepo veruju da se to stvarno desilo. Tako da, eto, to je bio jedan dobar test i stvarno sa samim smo imali neverovatno dobru saradnju, ne samo što dobijemo štand, znači i medijsku pažnju dobijemo i to je ono što, opet kažem, kao savjet vama, nama je medijska pažnja mnogo pomogla, jer mi smo u to vreme bili spona između poljoprivrede i IT-a i šta god da se priča, mi smo uvek bili pozvani, promovisani i tako dalje, to je uvek, da kažem, dobra konekcija sa ciljnom grupom. Naš, kad te vide na televiziji, to je ipak, dobiješ neki kredibilitet, više ti veruje. Tako je, pa mi smo kroz, ono, skoro smo pokrenuli, da kažemo, projekat, zvanično je kad
je bio sajam u Novom Sadu, tad smo zvanično pustili, mislim, ono, izlagali smo na sajmu, ali bilo je prerano jednostavno da, da se uključimo u neke promotivne aktivnosti za Seljak, ali kroz ove druge projekte, verujem, ono, ispratio si, prisutni smo koliko, ono, koliko na vreme dozvoli u medijima. E sad, koje je moje pitanje još oko toga, iz moje neke perspektive, mislim da su posljednjih, recimo, ne znam, od 2019. godine pa do sada, mnogo više ljudi je nekako prisutno na, ajde kažemo, na društvenim mrežama, na Instagramu i tako dalje. Malo se, ono, krenulo se od neke tačke prema digitalizaciji poljoprivrede, s tim što slažem se ti što si rekao da je mnogo gora situacija u stočarstvu, ali mislim da se u oblasti digitala opet prave neki, neki pomaci. Pa ne mogu sad da ti kažem, ne, nisam iskreno u zadnjih par godina, ono, ne pratim sigurno da je to bolje nego tada, ali hteo bih da istaknem da je to i tada bilo na visokom nivou. Evo daću ti primer, Poljo Info Forum, čuo se za njih, Nikola Vejn, ekipa. To mi je, znači, rekao Vlada. Oni su još pre nas krenuli. Znači, mi smo opet, ono, i na tom forumu su se nekad oglašavale životinje. I sada aktivno pišu, Vlado, je da? Pazi. Ja iskreno verujem da je taj forum i dan danas možda jedan od najjačih sajtova posećen od poljoprivrednika. Da. Znači, baš sam gledao, ono, dugo smo mi, ono, preteći njih u to vreme, da, je bila skoro nemoguća misija. Da. Drugo, Facebook grupe su i u to vreme, znači pričamo 2013. 14. godina, bile izuzetno aktivne. Znači, oni su nekako, opet kažem, prirodno našli svoj neki put da komuniciraju, ovaj, jedni sa drugim. I stvarno, ono, ako uzmeš sada, ono, mi smo tada, ono, kao što gledaš sajtovi, mi smo tada gledali te neke grupe koje su postavili, neki smo čak i mi vlasnici, ali, ono, ne menadžujemo ih već jako dugo, tako da definitivno nama je Facebook bio najbolji, ubedljivo najbolji kanal da dođemo do tih korisnika i mi smo plaćali i reklame koje su bile izuzetno jeftine, sad ne znam kako je situacija, da, ono, ti za jako malo novac možeš da dođeš do korisnika i to je super funkcionisalo u kombinaciji sa dobrim pozicioniranjem na Google. Tako da, ono, da li tražio na Google, mislim, to ti je sigurno korisnik ako nađe tebe, on zna šta želi, indirektno ga gađaš preko Facebooka, ono, vidi nešto, ga zainteresuje, dođe, pa se vrati posle nekog vremena kad mu zaista treba. Da, pa mi uglavnom, ajde kažemo, 95% sadržaja i to promocije radimo organski, nešto malo su reklame, ali šta sam te još da te pitam, jesi čuo da je za onaj projekat što je bio Agrokorpa, mislim da su to nešto pokušali iz neke produkcije da rade, ali nešto nije uspjelo, isto je bilo tako zamišljeno da bude kao sajt za oglas i to. Pazi, bilo je mnogo tih sajtova, mora bi neki Excel da ti otvorim, ono, nije bio jedan, znači, ono, dosta, mislim, ljudi... To je ja što, ko je ja, mislim, ono, šta sam ja ispratio. Da, pazi, kroz vreme su oni nastajali i nestajali. Da, i sad vidimo. Različiti ljudi su, ono, pokušavali, jer opet kažem, svaka čast, znači, kogod se time bavi, ja znam, naš, uglavnom se gleda uspeh, da. Ali naš uspeh u poljoprivredi je, ono, potpuno jedan nivo, ovaj, koji zahteva baš mnogo truda, rada, vere, da ti dođeš do nekog uspeha. Mislim da je to jedna specifična grana gde se na jedan poseban način ljudi iz branše, odnosno poljoprivrednici, identifikuju na neki način sa tobom. Uvek postoji to pitanje da li se baviš poljoprivredom, da li si sa sela, pa uvek ima neka odbojnost prema ljudima koji nisu, da kažemo, sa sela, koji su iz grada. Ja sam to 1000 puta video. Jeste. Da, definitivno. Znači, oni su, to su ljudi koji su po definiciji skeptični, nepoverljivi i potrebno je vreme da s njima izgradiš neki odnos, ali kad ga izgradiš, znači, to je, ono, ozbiljno i poverenje i prijateljstvo. Opet kažem, znači, kroz farmiju sam toliko divnih ljudi upoznao, da. I toliko imam nekih lepih sećanja i stvari koje smo prošli. Mislim, ono, možemo da pričamo, ono, stvarno ima anegdota i sa sajma, znaš, ono, da ti dođeš među ovčare na sajma, ono, kuva se gulaš, ono, svi se otimaju, ej, Miloše, dođi, tu još jedan kolega. Mi smo išli njih i obilazili i na terenu i na razne načine, znaš, i onda se stvarno sprijateljiš s ljudima i, ono, stvarno je bilo uživanje i lepo. Ono, najbolji događaj mi je bio, ono, jedva sam čekao tih 7 dana u maju, ovaj, da odem u Novosadski sajam, to mi je bio, ono, događaj godine. Da.
Nama posebno znači jer se povezujemo sa kolegama, sa ljudima iz branše. Da. Mislim, to je mnogo lakše da ostvariš kontakt kroz sve ove projekte nego, eto, ako bi gledao da se taj neki kontakt ostvari slučajno. Eto, da kažem, da završimo tu priču oko farmije. Šta misliš ti generalno, kako će se razvijati poljoprivreda u budućnosti, ono, mislim, na neki, ajde da ne preteramo s nekim periodom, ali ono, narednih 50 godina u Srbiji? Uf, to je baš teško pitanje. Prvo, teško je iz razloga što na kojoj geografiji će se razvijati naša, jer ja imam onako dosta dobru perspektivu kako to izgleda u Negotinu, kako to izgleda u Šumadiji i delimično sam video kako to izgleda u Vojvodini. Moram da kažem da nije podjednako. Znači, ono što definitivno vidim, pogotovo sad u zadnjih par godina, pa bar sam jednom do dva put na selu, ono, intenzivno sam sada na imanju i ja radim na imanju i imam ljude koji rade sa nama. Možeš da vidiš da jednostavno što se tiče stočarstva sve više ljudi rasprodaju svoje životinje, od korone do danas, ne mogu da ti kažem, ono, baš dosta kuća se zatvorilo. To je realno, realno. Da, znači prosek godina je sigurno preko 65, ili 60, kažem opet sad pričam o Šumadiji. Mladi ljudi odlaze, uglavnom, da li je to inostranstvo ili neki veći grad, razlozi su različiti. Ono što je bitno jeste da u Srbiji su toliko usitnjene parcele i toliko su mala ta imanja da to jednostavno teško da može finansijski da se zatvori da ima nekog smisla. Ali opet kažem, sve što kažem to je ono neka moja perspektiva i neko moje viđenje, pogotovo ti brdoviti krajevi. Naš mehanizacija je već zastarela, te životinje kad se prodaju ljudi dobiju neki kapital, obično ga potroše i kad ga potroše to je to. Nema to, dalje. Video sam isto u zadnjih par godina klimatske promene, ono, dođe grad 3 minuta, obriše i kukuruz i žito i voćnjak i mrazi. Tu gde prođe, bukvalno, ono, imam i slike, ono, ostane pustoš. Da. Ko na filmu. Znaš, ti ljudi, opet kažem, to je, poljoprivreda je kao kao kocka na otvorenom nebu. I onda često se šalim s njima, ono, nekad je ono možda bolje da odeš, mislim bolje, odeš u kockarnicu, na rulet lupiš crno-crveno, popiješ rakiju, viski, šta god i izađeš rakiju. Znaš, a ovde ono, stalno si u nekoj strepnji. Drugo, evo, zadnje dve godine, ono, videli ste sami, inputi su otišli u nebo, kada je došla ta, da kažem, da se prodaju ti sirovina, pošto, jel te, nema proizvoda puno, cena je nikakva, znači ti si dao 3 dinara, a vraća ti se dinar i to kad ti plate, neko dobije odmah. Dosta često se i pominje naš krajnji proizvod i rešenje i tako dalje, međutim, doći do krajnjeg proizvoda nije uopšte lako, nije uopšte jeftino, nije uopšte lako plasirati taj krajnji proizvod. Naš, mi nemamo infrastrukturu, većina tih malih domaćinstava nema infrastrukturu da to može da uradi. Znači, definitivno udruživanje jeste neko rešenje za njih, ali i to zahteva vreme. Znači, sad nas dvojica, trojica, koliko nas ovde ima, da se udružimo i da krenemo zajedničkim snagama i da nam država pomogne i da dobijemo iz nekih fondova sredstva i dalje su to 3, 5, 10 godina da to stane na noge. Da. Eto, mislim da ne možemo sad očekujemo da imamo toliko ukrupnjene posade, ipak imamo mi površine, ali nismo toliko velike, ali mislim da je najbolji model da recimo u skladu sa potencijalom u kom regionu postoji, da se organizuje, recimo ako postoji u Vojvodini, možemo da ukrupnjujemo posade, ok, rešenje za mala gazdinstva jesu neka druga vrsta proizvodnje, organske ili kako god, jer ne možemo da očekujemo da neko ostvaruje profit na par hektara ratarstva, da, tako dalje. Sada pređemo na jedan drugi deo. Rekao si nam da dolaziš iz Negotina, živio si u Beogradu. Kako se tu sad javila Šumadija? Pa oženio sam se. To zanimljivo. Ja sam mislio da si kupio domaćinstvo. Ne, nisam kupio domaćinstvo. Pre par godina ženi i njenoj sestri umiru dedu 90-nekoj godini i ostaje onako jedno vrlo interesantno imanje, znači to je ono porodice koja nekad imala čak svoju parnu mašinu i
Ne, bili su ono velike, imali su ono, da. Bavili su uzgojem i svinja na veliko, imamo ono, ono ogroman svinje i tako dalje. Znači ti kad dođeš tu, ono, vidiš da je tu kroz vreme bila ozbiljna neka infrastruktura i da to nisu bili baš ono, da kažem, neimućni ljudi. Međutim, naravno, kroz vreme ono, sve to počinje malo da bledi. Stari već godinama se tu niko ne bavi nikakvom poljoprivredom i sada imaš kuću koja je maltene na vrhu nekog brda u prelepom nekom predelu i mi do korone krenemo tu malo da provodimo vreme i ja sad gledam ono tasti, ja i paša kao demo, znači ono, imamo skoro 3 hektara u komadu, mi krećemo, kosimo i kad god odeš ti kosiš, završiš, krećeš ponovo i rekao ljudi moramo nešto da uradimo, ovo nema smisla, znaš. I onda razmišljali, a iza kuće neki ovaj vinograd bio, ja su palio to za to neki vinograd, oni me molili, nemoj, nemoj. I rekao, ajde neću, ali onda, onda proizvodimo rakiju. I tako smo krenuli, međutim ja naravno megaloman, krenemo mi to krčimo i posadimo, sad već, evo i sad sadimo, bit će negde oko 2,5 hektara, možda malo više guste sadnje. Ovaj, onda smo krenuli objekte neke da, da ovaj, renoviramo, ostala neka kačara 150-200 godina, nismo sigurni tačno koliko stara, ko ne zna, to je ono, da kažem, drvena građevina gde se čuvalo žito, burići i slično. Ja sam to malo modernizovao i tu napravio ono kazan, police za burići i sve. Nije gotovo, doći ćete kad završimo. Baš interesantno. I, i onda sam počeli smo da pravimo jel, taj neki ovaj koncept da ono tu nekad potencijalno neki ljudi mogu da dođu, degustiraju, probaju da dožive to neko iskustvo. Znači nije samo znači, ono, uzmeš flašu, nego jednostavno da ti dođeš da vidiš kako izgleda voćnjak, kako izgleda proizvodnja, da možda probaš različite destilate, da ih možda sam upariš i na kraju da, da uzmeš flašu za sebe. I, ali da se vratim na, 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 na suštinu, popnem se ja na terasu i sad izađe mi ono ispred mene ono Bagrenjar House. Al džabe, ja vidim neku drugu sliku i sad djava mi nije dao mira i ja stvarno ono, krenem i kažem njima mi to radimo, žena naravno s tim apsolutno nije složila. Ovaj... Ja, ti si zatvorio projekat, ali nisi mogao da pobegneš iz poljoprivrede. Ne možeš, ne, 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 ne mogu, ne, ja kažem ono... Vili, držite kažem... tu nešto. Pa pazi, znaš šta, imao sam stvarno priliku da, da putujem dosta, bio sam stvarno u raznim zemljama i nekako vidim da ne cenimo to što imamo i što nam je Bog dao. To sad ono kao, bravo, zvuči kao prazna priča, ali zaista mislim da je tako. Znaš, mi ono napuštamo prelepe predele. Znači, Negotinska krajina isto tamo, ono, ja često pominjem ono Rajačke Pimnice, znači koje je bio, ono, da, kad odeš tamo ti se drugačije ovaj, osjećaš. Ima stvarno mesta koje su zapuštena, koje imaju veliki potencijal i to kad stalno pričamo ima potencijal, to počinje da me nervira, znači aj nešto da uradimo. Naš. Da iskoristimo to. I ono što sam rešio, naš, ono, sad svi možemo uvek da se, ja sam ono potpuno apolitičan, znači nemam nikakve, da kažem, afinitete prema tome, ali jednostavno sam rešio, ajde da ja probam da uradim šta je do mene. Pa sad, ovaj, znači, nemam ni subvencije, nemam ništa, ovi se krste tamo okolo, ja kažem i sa startupom. Svi ti grantovi, sve to, to je presporo za mene, znači, kad kažem, nemam ja sad, nisam ja ni bogat, niti imam nešto puno para, ali jednostavno, ne mogu ja da čekam da će nešto da bude, neće, 1000 nekih da. Papira, mene to stalno smara. Ja sam krenuo, pa eto, ono, znaš, ono, kad kreneš, ono, kažu i Bog te nekad pogleda, pa te malo ovaj pogore. I za sada stvarno to ide dobro, ono, želim da završim to selo, da tu i opet, kažem, imaš, napraviš neke utice, impact, ne znam sad kako da prevedem na pravi način, uposliš ti dosta ljudi tu i tu sam stvarno isto gledao da različitim ljudima dam neki posao, jer zato što ono, na, u poljoprivredi često možete da vidite da ti ljudi preko leta rade građevinu, ovi koji su malo imućni, oni uslužno rade mašinama, neki imaju poslove i tako da. Znači ti dođeš i tu doprineseš, živiš tim ljudima ovaj, i gledaš i, njih, i njih da uvučeš celu priču koliko možeš i naravno da pomogneš i oni pomognu tebi na kraju dana, tako da. Da. Ovo što si rekao za, da kažemo da ne cenimo potencijale koje imamo, to je tako realno, da. I, dakle, pogotovo što imamo lepe predele, sve je to ono iskoristio, to skoro sam bio možda pre par meseci u Negotinu, moje iskustvo neko u Rajačkim Pivnicama nisam bio, ali bio sam u onoj vinariji Mate, kako lepa vinarija, opet, mislim, nema sad, ima tu još stvari koje bi trebalo srediti, recimo put do onda je vinarija, ali pogled, iskustvo, doživljaj koje osjetiš tu, hrana, ima nekako drugačiji
drugačiji doživio nego kad si u gradu. Jasne. Sad, kako je, dakle, posle obnove gazdinstva, kad ste malo prokrčili bagrenje, kako je krenula prva proizvodnja ove rakije? Pa pazi, prva proizvodnja nije krenula kad smo raskrčili sve. Znači, nego pre? 2020. ja ono, u Smederevskoj Palanci kupujem kovani kazan, teo sam sve da bude ono ručno rađeno, nisam želeo da... Znači, čovjek je to ručno napravio, pošto jel te sve u dvorištu je malte ne ručno napravljeno. Tako da smo krenuli, zapravo preteča toga je bila, imali smo ranku u dvorištu, neku koju smo morali da iskrčimo, a sve u svemu ona je rodila jedne godine i mi uslužio nam čovjek ispeče to. To je bila rakija, ne znam da će se ponoviti, verujem da je za dve klase jača od ove. Onda drugi godine kupujem kazan, pa smo pekli lepoticu i rodnu. Treće godine pekli, ove godine nisam ispekao ni jedan kazan, iako imam svoje voćnjake, ono, rodilo je malo, duši voćnjaci su mladi, šljiva nešto nije bilo ove godine, tako da sam odustao od proizvodnje. Ali ima istinu u tome da je domaća rakija eksperiment, odnosno kad se proizvodi ovako za svoje potrebe? Pa znaš šta, ovo što mi radimo definitivno nije eksperiment. Znači ono što ja radim jeste, ja ne volim da izmišljam toplu vodu, znači ja sam počeo da izučavam i viski svet, znači koliko god mi pričali viski je loš, levo, desno i tako dalje, ja s tim ne mogu uopšte da se složim. Prvo što su to ljudi koji su napravili ono ozbiljne biznise, ozbiljne količine se rade, postoje standardi, postoje procedure i tako dalje. Svetski prepoznati brendovi. Znači, i može dosta da se nauči od njih. Znači ono što jeste, znači ti vidiš kako to rade ti najveći koji ono prodaju te flaše svuda po svetu. I vidiš da to adaptiraš ka nekim svojim. Naprimjer, ti burići na polju, znaš, ja kad sam izneo burići na polju, ljudi se krste da li si normalan i tako dalje. Međutim, šta se dešava? Znači, tebi je odležavanje, rakija za razliku od vina, ona voli tu neku temperaturnu razliku, znači ono, brže se odvijaju neki hemijski procesi. I oni sad, uglavnom to, da kažem, držu u onim hangarima, parotiraju burići i tako dalje. Ono što je gore, više on brže sazreva, brže dobija na kvalitetu i slično. Sad možda će neki enolog da me ovde, ili tehnolog da me demente, ali sve u svemu, znaš, video sam, znaš, ono, vidim stil kako neko proizvodi, kupim to piće i vidim kako je to. Znaš, imaš knjige gde ono, tipa, ono, Biblija Bourbona ili šta god već, i ti maltene možeš da vidiš recepturu i proces proizvodnje. Kupiš proizvod i vidiš da ti se sviđa. Da. Ovo double cask, to je kod nas ono duplo bure. Znači, dva puta išlo u novo bure, pa onda imaš zagurevanja tog bureta koje opet mogu drastično da utiču. Znači, od samog, ne znam, sortimenta voća do same destilacije, dalje, ne znam, u tradicionalnom kazanu ili sa kolonama, način odležavanja, da li je bure veće, manje, da li je zagorelo, nije i tako dalje. Znači, to sve ima neki uticaj, ali jednostavno, možemo da kažemo, ti eksperimentišeš dok ne dođeš do proizvoda koji želi tržište i znači, i to je na kraju dana to, mislim, ono, naše, ne pravim ja piće sad samo po sebi, nego ono, tražim feedback, gledam, još uvek smo mi to i nekoj fazi da ti uobličiš proizvod, da on bude dopaljiv tržištu, isto to radimo i sa brendom i brend sam smo krenuli da gradimo pre nego što smo izašli na bilo kakvo tržište, znači sama ta adaptacija čitavog tog sela je deo tog nekog brenda, znači to se retko vidje, znači ja ljudima ne mogu da objasnim da ono, imaš super rakiju, to je sve super, ali ti staviš u Coca-Cola flaš. E, da, to sam čuo. Znaš, ono, ne može, znaš, jednostavno ono. I to je ono što fali njima, znaš, ali ne krivim ih, jer teško je biti u proizvodnji i teško je biti u biznisu u isto vreme. Da. Znači, to su dva potpuno različita sporta. Ali vidimo da sad moderna poljoprivreda, da kažemo i, ja smatram ovaj segment pod poljoprivredom, da moderna poljoprivreda zahteva da vi dobro vladate svim segmentima da bi na kraju dobili jedan ovakav proizvod kvalitetan, ono da je ukus adekvatan i da je ambalaža reprezentativna, da kažemo. Da je to sa svih segmenata jednom rečju brand. Pa slažem se. Pazi, evo ti primjer radi, evo sad je bio onaj Open Balkan Wine. I sad odeš na sajam, a ono tamo bezbroj vinarija, bezbroj vina. I sad ono sedneš i razmišljaš, čoveče. Je li ti privuklo nešto pažnju? Posebno? Pa posebno, pazi, ono što mogu da kažem jeste da je fenomenalno bio organizovan, znači ono, jedan od boljih sajmova na koji sam ikad
imao prilike da idem, pogotovo pričamo, jel te, o Srbiji. Što se tiče samih vina, ja sam ih već dosta probao, ono, tokom korone sam svako veče, znaš, ja ne pijem, ja degustiram, znaš, da, i onda ono, otvorim flašu, pa probam, pa dođe paša, onda dopijemo i to. Ali, ono, već je to poznato, znaš, nije to toliko velika industrija, ali sve u svemu, znaš, ono, kad ti pogledaš šta je neki raf, ili, ajde pričam, većina njih neće ni stići do rafa, nema infrastrukturu, jel te, ono, to su male proizvodnje, ali sve u svemu, da se nađeš u rafu, kako ćeš ti nekom okupiraš pažnju. Ja, ono, nisam pravio, ono, random rakiju, znači, moja ciljna grupa je vrlo definisana, znači, ja pre nego što sam krenuo i samu proizvodnju i sve, znači, ja sam definisao koga gađam, čime ga gađam, zašto, znači, ono, mladi ljudi žele da imaju to neki, taj neki doživljaj, znači njega zanima i ko proizvodi i kako proizvodi i želi da ima neku asocijaciju sa tim proizvodom i naravno taj proizvod mora da bude relevantan ka njemu, znači ne mogu ja da pravim šljivovicu od 55 stepeni za, ne znam, neko ko ima 25 godina, ko tek ulazi, da kažem, u taj svet i želi da proba, znaš, i vrlo često sami sebi pucamo u nogu, znaš, ono, dođu stranci i probaju neke loše rake i ono, više se nikad ne vrati, onda ono, čak i šire, da kažem, negativno reč, znaš, to je izuzetno kvalitetno piće, ali kao i u viski svetu, isto tako i rakijama imaš i dobre i loše, ali ima još jedna stvar koju hoću da napomenem, znači, tipa dođe neki viski kod nas. Možda je on u Engleskoj, u Irskoj ili na nekom tržištu savršeno piće. Naš, nismo svi isti, naš, u Kini vole jedan stil, u Srbiji drugi, u Nemačkoj nešto treće. Znači moraš jednostavno da se adaptiraš ciljnoj grupi, tržištu koje gađaš i sa samim proizvodom i sa brendom i sa etiketom. I ono što je jako bitno, znači pogotovo za te male, eto to opet kažem, ta neka nesloga na selu, znaš, nikad neće tri mala da se spoje i da plate neko, da kaže, znaš, ti moraš da se baviš prodajom. Prodaja se ne dešava samo od sebe. Da. Znaš, znači, ajde da angažujemo nekog da nam pomogne ili neko od nas da se time bavi, ali da ga ne gledamo kao on, znaš, ti ideš, gledaš da sklopiš poslove, da nešto, i uglavnom ti ljudi se gledaju kao, a on se zajebava dok mi ovde ginemo. Ne. On se uopšte ne zajebao, znači ako on ne završi svoj posao, niko od vas neće imati posao. Znači to je jedna, to se često viđa i u biznisima, ne pričamo samo o poljoprivredi, znači ljudi koji se bave, pogotovo ako si, ne znam, direktor neke firme, uglavnom te gledaju ono kao, ma šta on, znaš, ono, ništa ne radi, tako dalje. Tako da, znaš, moraju, znaš, nemamo više kombinate, nemamo više zadruge, nemamo više, znaš, ono, ti si sada, svako domaćinstvo je firma za sebe. Znači ona mora se bavi i marketingom i prodajom i proizvodnjom i čime god. Znači da li je to sirovina ili krajnji proizvod je apsolutno nebitno. Je li ima naša rakija šanse na globalnom tržištu? Kao, generalno rakija kao brand? Znaš kako, sve ima šanse na globalnom tržištu. Karte se neprestano dele. Pa da, znači ja sam ono verovanja, znači menja se sve, trendovi se menjaju. Rakija je po kvalitetu definitivno ima šanse da ide mnogo dalje. Mislim, evo daću vam primjer. Škotska, ja mislim da 5 milijardi funti zaradi od viskija. 5 milijardi. Ja ne znam da li naša cela poljoprivreda možda nešto malo više od toga. Znaš, i pritom, ono, loši vremenski uslovi i tako dalje. Znači, mi, ajde, realno, imamo Vojvodinu, mi bi mogli lagano da budemo najveći proizvođači viskija, da ne pričamo o voću i tako nekim stvarima. Ali jednostavno, mora da se radi na prodaji. Znaš, i druga stvar, strana tržišta, znači, evo, ova rakija, sad lupam ovde, neka košta 5 eura, naravno, više, ali dajem hipotezu, ili 10, tamo mora da košta bar 25. Znaš, jer oni štite, znaš, ti ne može dođeš tamo, on ti lupi akcizu puta 2, pa ti jednostavno nisi automatski konkurentan tamo. Drugo, evo, Francuska, tamo se ispijaju vina mnogo više nego kod nas. Znači, to su proizvodi koji se mnogo više konzumiraju i prodaju. Znači oni na domaćem terenu već imaju jako dobro tržište, a da ne pričamo o širom svetu. Da, kako imaš planove sa svojim brendom? Pa sa svojim brendom imam planove da ono lagano to razvijam, opet kažem, za vrlo specifičnu grupu, ono kažem, iako imamo ono dugu tradiciju, ja nas smatram ono mladom destilerijom koja se obraća mladim ljudima koji žele da probaju nešto novo i drugačije. Znači, ono, poštujemo tradiciju, ali ne držimo je se slepo, jer mislimo da ovo može da ima različite izvedbe
Ovaj, a vidjet ćemo dok ćemo dogurati. Za sad je to više neki hobi, neka moja pasija da održim to selo, ovaj, i za neki 10 godina da možda i živim od toga, nikad se ne zna. Super, super, lepo. Dotakli smo se svih tema i za kraj bih htio da te pitam koga bi voleo da gledaš u narednim epizodama podcasta? Koga bi voleo da gledam? Jel imaš neki predlog, pošto eto, razmišljali smo da to, da to pitanje kao uvedemo na kraju. Da, da. Jer bukvalno dobra preporuka je. Pa pazi, ključna. Milan Dobrota bi ti bio interesantan iz Zagreba. On je sad, aha, već sigurno na globalnom nivou dosta stvari video. Znači, ne znam da si čuo Zagreba. To isto je jedan startup. Da, oni rade procesiranje, ja mislim, tih slika dronova, tako da sa njim isto možeš sigurno da dobiješ onako vrlo interesantan. To kontaktirat ćemo ga, nadam se će biti dobar gost. Jo, to nema dilema u to. Da, super Miloš, hvala ti što si bio naš gost i hvala ti na ovako lepom razgovoru. Hvala na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo da budem. Samo za kraj, momci, kakva je rakija? Da? Prva liga, to je bitno, eto. Eto, dobio si ono ocjenu od stručnog žirija. To. Kažemo. Poštovani gledalci, ovo je bila još jedna epizoda Agrocast podcasta. Pratite nas na društvenim mrežama, posjetite sve naše sajtove seljak.co.rs, objavite svoje oglase, elektronsku knjigu polja, e-ratar, čitajte vesti na sajtu Poljoprivredne novosti, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda.